Sretan sam. Fino, sviđa mi se ovaj ambijent, čisto ovaj. Allah vas oživio, radio, da mi začuvate uspano na malu dana. To je ono što sad treba. Skoro sam bio u Rijadu, vidim da i oni su željni da malo prošire svoje vidike kroz ovaj tesavu, kroz Ruhanija, pa me to uselio. Jer previše kako se zove, tatarufa. Treba malo to razgoditi, muslimanski. Prvo to radim, prebaram, pravim je. Treba dobro asetno. Džemaludin Čavušević je čitao Mesneviju kući ovoga jeste i oni su se razišli oko Karahodžića, mislim. I kad sam nešto čitao, da sam znao da je on čitao Mesneviju, a ja nisam čitao i ne znam čitati, bilo bi me strah da budem Reisul-Ulema. Jer ako u Bosni Reisul-Ulema ko ne zna čitati Mesneviju, teško može biti Reisul-Ulema. Ali eto, moje mene je prošlo, sad je lakše. Hvala. Sreća je već više medija što je u tvoje vrijeme čitao Mesneviju, kad će Haus Halde. Jeste. Da se mogu osakriti za njega. A evo i ovaj rej sretan, imamo Haus Halde. Hvala. Hvala.